6 miliona Britanaca zloupotrebljava samouslužne kase u supermarketima i tako krade, utvrdila je studija Ipsosa. Kada se biraju artikli na ekranu, svaki osmi kupac je kliknuo zapravo na jeftiniju opciju, iako to nije artikal koji zapravo kupuje. Šta je banana trik i zašto marketi širom sveta žele da samouslužne kase zamene kasirima? O tome razgovaram sa finansijskim stručnjakom Vladimirom Đukanovićem i urednikom ekonomske rubrike Večernjih novosti Dušanom Stojakovićem. Dobro jutro i hvala vam što ste moji gosti. E sad, ajde da prokomentarišemo odmah, to možete vi, gospodine Đukanoviću, prvi. Ipsos je sproveo anketu među 1099 ljudi kako bi istražio praksu zvanu banana trik. To se obično događa prilikom kupovine voća ili povrća gde potrošači namjerno biraju na ekranu jeftiniju opciju. Isti slučaj u Srbiji, u marketima gde postoje samouslužne kase. Čak nam je Šara malo pre u backstage-u ispričao jedan događaj kom je on prisustvovao. Pa mislim, jasno je, neki ljudi se odluče na to. Naravno, vidi, za vreme kriznih vremena svi ti slučajevi su češći nego za vreme, da kažem, nekog ekonomskog progresa. Tako da u Evropi se sada je to česta pojava. Mnoge zemlje su zamenile, nemaju radnu snagu i onda nemaju dovoljno ljudi na kasama. I ideja je da ljudi skeniraju robu i da izađu. Naravno, ima zloupotreba. Mislim, vi kad imate kasira i obezbeđenje, neko će da uđe i da, ne znam, ukrade nešto. To je jasno kao dan. Ali to je za biznis jednostavna kalkulacija. Ako ti nemaš, ne znam, u tom nekom velikoj radnji nemaš 12 kasira, ti znaš tačno koliko mesečno štediš, znaš koliko su ti ukrali, svakog meseca radiš popise, znaš koliko ti je ukradeno, znaš koliko su te prekrali. Tako da ja ne vidim to kao neki razlog da će te automatske kase. Druga stvar, one se poboljšavaju s vremenom, kako vreme prolazi, ti ćeš u jednom trenutku, nećeš imati tu kasu, stavit ćeš stvari u kesu i izaćeš iz radnje. I oni će te jednostavno naplatiti sve što ti je u kesi. E sada, ni veštačka inteligencija, ni tehnologija nije na tom nivou, ali ide se ka tome. Znači, ide se ka tome. Ide se generalno da veštačka inteligencija radi sve. Dobro, pa ja sam u Barceloni kupovala tako što sam u jednu kao kutiju stavila svu odeću i onda platila karticom samo. Da, da, da. I tako ćeš imati. E sad, da li će i tada, mislim, imate ljude koji, mislim, zamenjuju cene, rade razne stvari. Tako da, ali svaki biznis ima određen, naročito ti retail biznisi imaju određeni procenat krađa, svaka radnja ima neki određen krađa i uglavnom to unutar nekih limita tolerancije da taj biznis može da preživi. Veoma jednostavno, mislim, ako bude krađa toliko da je biznis ugrožen, da nema profita, da radnje mora da se zatvori, oni će vratiti sve to na kasire. Jasno, gospodine Stojakoviću. Ali da ćemo imati tu pojavu, imat ćemo u godinama koje dolaze. Kako vi ovo komentarišete prema vašem mišljenju? Šta je uzrok ovakvog ponašanja? Evo, gospodin Đukanović, on je pomenuo neki vid nemaštine, ali s druge strane mi govorimo ovde o Velikoj Britaniji. To je bogata zemlja. Da li je u pitanju neko moje odrastanje u socijalističkom sistemu i neka socijalna osetljivost koja mi je ugrađena, negde nimalo ne žalim trgovinske lance što ih ljudi varaju i što ih ljudi pljačkaju. Zašto? Pod broj jedan, zašto automatska kasa? Ok, novotarije, veštačka inteligencija, pokušaj da se olakša i trgovina između ostalog, nosi neke svoje posledice. Nisam ja siguran da ne postoji radna snaga ni na zapadu, ni kod nas, nego je problem kako mi cenimo radnika i koliko ga plaćamo. Dakle, jednostavno, mi smo radnika predstavili kao objekat i taj objekat, da li je to objekat radnik ili je to kasa automatska, to apsolutno za poslodavca nema nikakve veze. E sad, te novotarije koje bi trebalo da su nam olakšale i trgovinu i bankarski sistem i bilo šta, su donele samo ekstra profit njihovim vlasnicima. Dakle, u našoj državi preko milijardu evra zarađuje i bankarski sektor koji nas apsolutno automatizuje i ne dozvoljava nam gotovo da priđemo živom čoveku. I trgovinski lanci koji takođe pokušavaju da smanje broj kasira, bilo čega, imaju ogromne zarade, ali ne žele da plate još 100 radnika, još 100 kasira i ne žele da ih plate pristojno. Čak i oni koji su prinuđeni da rade, rade za izuzetno male plate. Tako da to je realan problem. A čovečanstvo je stvoreno tako da su neki ljudi koji možda nemaju nešto,
uvek pokušavali da do toga dođu na ovakav ili na onakav način. Također, evo kad sam pomenuo to socijalističko nasljeđe, sećam se koncem 80-ih, kad su naši šaneri išli u Trst ili šta ja znam, sećam se priče kako su recimo probijali ove zujalice. Odu u butik, kupe, uzmu dva para Levisa 500 kec, jedan obuku na sebe, jedan plate, drugi drže u kesi i zujalica na izlazu dođe, obezbeđenje dođe, kaže pa evo ja imam račun, platio sam, aha, ovim skinu ovu drugu zujalicu, on sa jednim novcem donese dva para farmerki. Jednostavno, ljudi su se snalazili. Ono što čujemo sad i u Srbiji samo, znači svako ko ode u neki od naših trgovinskih lanaca, oni ljudi koji su tu da nam se nađu pri ruci, ako zabaguje taj sistem automatske kase ili da nam validiraju da smo stariji od 18 godina ako kupujemo alkohol ili da nam skinu zujelicu s neke flaše pića skupljeg, kažu da ljudi imaju zaista naviku i da jednostavno u dobrom delu tih supermarketa ljudi mogu da plate recimo samo dva proizvoda, a da odnesu pet. E sad, tu postoji video nadzor, tu postoji neko obezbeđenje. Sad, ljudi koji se odluče na takvu nameru, jel, traže svoju šansu. Ali, generalno gledano... Ali naviku da ukradu. Naviku da ukradu, da, očigledno. Često su cene proizvoda u marketima znatno više od realnih i kupci se osjećaju kao da njih marketi kradu. Pa ova priča naša bude kao priča borbi dobra i zla. I onda se kao na neki način se isterava pravda. Pa mogu, da li je to realna cena banane? Ako pričamo o ovom slučaju konkretnom... Dobro, nisam siguran da su građani baš svi Robin Hoodovi, tako da... Da. Ali da trgovinski lanci zarađuju fantastično i da su cene robe u našim radnjama više, pogotovo hrane, jer vrlo je zanimljivo. I to je recimo nešto što onako boli naše društvo, a to je da trgovinski lanci, među kojima su i svetski trgovinski lanci, dakle, imaju skuplje proizvode prehrambene u našoj zemlji nego na zapadu. Zašto? Zato što su oni prepoznali da Srbi troše najviše na hranu i da će hranu sigurno kupovati. I onda, ako se hrana sigurno kupuje, onda zidaj cene. Ja sam pre 20 dana bio u Italiji i baš sam išao u trgovinske lance da proverim, recimo, u Milanu, u centru Milana, supermarket. Nemate flašu maslinovog ulja od litar ekstra devičanskog iznad 10 evra. Vi u Beogradu, ako je nađete za 2.500 dinara, vi ste onako kao da ste dobili na lutriji. Cena malo bolje testenine na rafovima u skoro svim italijanskim supermarketima ne prelazi evro i po. Kvalitetnije testenine. Kod nas te kvalitetnije testenine koštuju 280, 300, nekad i 360, 80 dinara. Dakle, to je prosto neverovatno. Onda je zanimljiva stvar, evo recimo konkretno piće Prosecco, koji kod nas isto stiče određenu popularnost kod konzumenata. Vi u njihovim supermarketima, osim nekih baš onako brendova ozbiljnih, jedan solidan Prosecco možete da kupite ispod 5 evra i to je uobičajeno. Kod nas, kod nas solidan Prosecco ne može da se kupi ispod 700, 800, 900 hiljadu dinara. Tako da to su vrlo, vrlo zanimljivi trendovi i tu mi vidimo da postoji određena vrsta nepravde. Sad, da li ljudi kradu zbog toga, to zaista ne znam. Jer mislim, kad se već odlučiš da kradeš, ti imaš neki problem sa nekim svojim realnim shvatanjem sveta. Ali ako 6 miliona Britanaca zloupotrebljava samouslužne kase, ako krade, pa ne možemo da kažemo i da smo mi najgori, da mi... Tako, ljudi kradu svuda, ljudi, to su isti procenti. Ali ako se vratimo na ovaj banana trik, da objasnimo gledaocima o čemu je reč. Uzme se jeftinija banana, a onda se na samouslužnoj kasi uzme se skuplja, pardon, a onda se odabere jeftinija. I vi platite jeftiniju, a izađete sa tom skupljom bananom. Pa to je, kažem, standardna stvar. Da, Šara nam je pričao za breskve, za pomoranđe. Mislim, kažem, to je veliki efekt. Ono što se promenilo u Londonu u odnosu na pre, ne znam, 10 godina, kad sam ja živeo tamo, da vi sada uđete u jedan Lili njihov tamo. I većina proizvoda su na zujelicama.
Bukvalno šamponi su na zujelicama, dezodorans. Jednostavno, kriza je velika u Britaniji, ekonomska, ljudi nemaju para i onda se odluče, ljudi kradu tamo šampone, dezodoranse, sapune i tako dalje. Znači, bukvalno mi je prijatelj pre dve nedelje onako snimao i to u veoma elitnom kraju koji se zove Notting Hill. Znači, snimao radnju koja je tu pored njegove kuće, kaže, pogledaj, sve je na zujelicama. Ranije su stavili zujelica, imigranti uđu, zgrabe gomilu stvari i samo se išetaju. I sad ta žena koja radi tamo, ima dve opcije, tako da radi ništa, što je po meni pametno, šta te briga, nek se bavi osiguranje time i policija, ili ne znam da se juri sa nekim mladićem od 17-18 godina, se mlati sa njim. Tako da je, jednostavno, to su, uvijek je toga bilo. Mislim, u radnjama i kad su bili kasiri tu, ljudi su krali na razne načine, jer tako, mislim, u ostalom. Nije tajna da na našim supermarketima, recimo, neki malo siromašni ljudi uzmu, recimo, neke one slajseve, kobasica ili salama, šunkarica, sira, pojedu u samoj radnji i ostave često, mislim, ja sam lično viđao, recimo, gde ono, stoji roba i stoji prazna ambalaža. Jednostavno, ljudi to pokupe. Onako, to su, nažalost, očigledno teške stvari. Da, ali imamo situaciju... A to je deo poslovanja, kažem, mislim, jednostavno, verujte mi, svaki lanac ima to, znači, da imaš šta, bukvalno, u svom izveštaju, ukradena roba, nestala pri ovoj... I to je to. To se otpiše i to je to. Ali imamo situaciju sa karticama koju ste pomenuli malo pre. Pa dobro, pa recimo, tu postoji isto problem oko ovog plaćanja, recimo. Recimo, kažu da bankari, ukoliko vide da je u kratkom vremenskom periodu isti iznos provučen, automatski vraćaju taj iznos. Sad čujem da pokušavaju ljudi da istu robu sa istom cenom plate u kratkom vremenskom periodu dva puta i da pokušavaju na taj način da nastankaju bankare. Da. Zanimljivo je da je za 48% ispitanika, veruje da takozvani banana 3 koji smo pomenuli ne bi trebalo da bude posmatran kao krivično delo. Šta vi o tome mislite? Pa mislim sad krivično delo, ukraditi jednu bananu bude krivično delo. Pa nije jedan kilogram, dva, pet, deset. Mislim, ja ne znam, postoje limiti u svim državama i kod nas. Ja mislim da je neka krađa, ne znam dalje, do 5, 10, 15 hiljada, ne znam koliko, to se ne smatra ovaj krivičnim delom. To je prekršaj, sad ne znam ako te valjda sudija uhvati 2, 3, 4, 5 puta, to postaje krivično delo i to je logično. Sad mislim, ono, iskreno hvatiti neke klince za 1000 dinara i nešto sad, ono, mislim, nismo mi, ono, ne znam... Možda je tradicija cenkanja još ostala. Neki divljaka, pa sada ćemo da hapsimo ljude. Ovo, ali sa druge strane... Dobro, oni su ipak platili, nešto su platili, iako manje platili. Pa da, mislim, jednostavno treba učiti ljude da ne rade to, treba u tome cela poenta. Ali kažem, sve će to tehnologija rešiti, nije to neki veliki problem kao što mi mislimo. Znači, konkretno, mislim, i banke imaju rezerve za kad im neko ukrade novac sa kartica. Banke na kraju uvek sve to plate. Kad vama neko ukrade pare sa kartice, vi mora se jurite s bankom da onda dokažete to. Meni su u Londonu ukrali neke pare. To je trebalo godinu i po dana, su ovi vratili i banka je tu nadrljala. Tako da, jednostavno... Ja sam sinoć čuo slučaj jedne gospođe koje su hakovali karticu i negde su u Peru je potrošili sve, ubacili je u minus, da je na kraju ona još kaznu platila banci, što je bilo u nekom prekoračenju. Nema teoretske šanse. Dok uzela advokata, ne postoji teoretske šanse. Uvek je banka kriva. Pa mom drugu su ukrali 250.000 eura. I banka je vratila? Banka je... 3,5 godine se borila da ne vrati te pare. Pa, svako se bori, mislim, i on ima mali deo krivice, ali je uvek na banci. Znači, skoro svaka manipulacija karticom je na kraju na banci, na Visi, na Mastercardu i na banci. Vi uvek možete da osporite to i da pitate, prvo osnovna stvar, mislim, sve banke imaju algoritme, ali tako, ako si ti, na primjer, sad ušla i popila kafu, ne znam, na Vračaru, ali tako, i odjednom je ta kartica na Peru, na banci je da skonta da, pa ne možeš ti za pola sata dođe do Perua. Mislim, to su logične stvari. Tako da to, verujte mi, da to uopšte, šta se kod nas desi, ljudi se ne bore. Krenu u te priče, neko, ma nema šanse, nema šanse. Apsolutno imate šanse. I mom drugu su vratili taj novac posle 3,5 godine borbe i platili sve kazne, kamate i tako dalje, i tako dalje. Tako da, apsolutno ne odustajte od svog novca. Ako vas neko pokrade na taj način. Mene su, na primjer, iznenadila me banka, više puta me zvala da me pita da li sam obavila neku kupovinu negde u inostranstvu. Pa evo isto, znaš zašto oni zovu? Zato što znaju da je njihov liability na kraju.
ako tebe pokradu na taj način, znaju da na kraju će oni nadrljati, razumeš? I onda, na primjer, ja sam bio u hiljadu situacija, dosta putujem i onda me, ono, ja dođem i ono, ne prolazi kartica, ja ih pozovem i kažem, ja sam u Danskoj sada. Iako sam sinoć bio u Srbiji, oni kažu, aha, okej, okej. I ovaj, znači, postoje razni načini protekcije toga, ali kod nas se ljudi često ne bore za svoja prava. Vole to u kafiću da rešavaju sa svojim drugim. I onda im neko ispriča neku priču, to uopšte nije tačno. Znači, svi moji prijatelji kojima su uzete, meni su 66.000 makli sa računa u, kako se zove, u Londonu. I isto banka je prvo su me ubeđivali kako sam ja kriv, pa pet puta dolazim, sam im rekao, neću ja dolazim, neću ništa, rekao, ljudi, gospodo, rekao, svaki novi neće znati. I na kraju su ono, dobro, dobro, dobro. I kažem, i to je trajalo godinu dana. Ja sam u slučaju na Moskovskom aerodromu, kupio sam neke babuške kao neki poklon i provukao sam karticu. Gotovo da nisam ni sleteo na Teslu, već su me zvali iz banke i rekli mi ćemo vam blokirati karticu zato što ste obavili transakciju na sumnjivom terminalu i onda su mi radili novo. Tako da i bankari se bave time. Ima tu još, recimo, jedan fantastičan segment da je kako u bankarskom, tako u sektoru osiguranja postoje možda i bolje detektivske agencije nego što to postoje kad je bezbedonosni sektor u pitanju, jer su ljudi jednostavno skloni prevarama. Mislim, nije tajna. Mi smo u novostima pisali o tome kako su se, recimo, neki ljudi i u Srbiji dosetili da su mrtvog psa odrali, sačuvali njegovu lobanju i onda su na silu sebe grizli sa tom lobanjom i od lokalnih samouprava naplaćivali kao pas lutalica da ih je uvezo. Tako da osiguravajuće kuće imaju veliku ekipu detektiva koji to proveravaju. Recimo, pogotovo bila je česta pojava kod nas kad su automobili u pitanju, da recimo neko ne očeše auto ni jednom, a pet puta naplati štetu, a onda ti detektivi odu na lice mesta i vide vaš automobil je li ogreban, pa još ako je u izveštaju da ste sa crvenim, ako nema crvenog traga, nego vam je ostao beli od prethodne naplate, ne žele da vam priznaju premiju. Tako da to su ozbiljne stvari. Je li imate još neki primjer ovako kada su prevare u pitanju, gospodine Stojakoviću, da nam date? Pa evo sad ste me malo zatekli. Možete gospodin Đukanović ima dok... Pa evo osnovna stvar, ja uvek građane upozoravam na te financijske prevare koje se dešavaju najviše preko društvenih mreža, interneta i tako dalje. Znači, prva osnovna stvar, nikada ne dajte pare nikome na upravljanje. Znači, nikada ni po kojoj ceni, znači u Republici Srbije kao i svakoj evropskoj državi, jedini ljudi koji mogu da upravljaju vaše novce su licencirani od strane Narodne banke Srbije. Znači, to mogu da budu brokeri, portfolio menadžeri, ljudi koji se bave tradingom Forexa, kriptovaluta, to su sve prevare. Pare nećete. Evo je sada, mislim, trener i prijatelj mog sina, njegovog dedu su skoro prevarili. Sa tim nekim uplati ti 5000 funti i deda čak im nije rekao, nego im je deda rekao kako te funkcioniš. A kakve su situacije sa kriptovalutama kad ste ih već pomenuli? Pa oni vam obećavaju nevjerovatne. Znači, kada ulažete, znači, realno je da očekujete 10% godišnje. Ko vam kaže, pravit ću vam, evo, sada neka žena ide okolo i nudi 5% nedeljno. To je čista prevara. Niko na svetu ne može na pošten način da napravi 5% nedeljno. To je apsolutno takav Warren Buffett, najveći investitor svih vremena, pravi 20% godišnje. Znači, ako Michael Jordan da 40 koševa, a ti neko ko nije bacio loptu, tvrdi da daje 400, znači, samo se probuditi. Kako su njega prevarili? Uzeli su mu, ne znam, 5000 eura ili funti, šta tako, i onda su ga dalje zvali. Svake nedelje je on kao, skočilo ti ovo na 10.000, na 20, i onda je skočilo, ne znam, na 40, ovo to su sve laži, i onda su ga zvali, sada uplati još 6.000 poreza, ti mi uplatimo. I tu su oni njega sprečili i on je tražio od porodice 6.000 da uplati to. Tako da, apsolutno ne postoje lake pare, ne postoji neko ko sedi tamo negde u svetu i razmišlja o tebi kako će tebi da duplira novac za mesec dana ili za nedelju dana. Znači, to sve što zvuči dobro je prevara. Apsolutno. Uvek bilo i uvek će biti. Znači, i to su i mnogi problem sa tim prevarama, te pare nikad nećete vidjeti, sigurno. Jer te pare, on je bukvalno otišao u banku i prebacio, dao nalog da prebaci toj firmi nekoj tamo u Britaniji koja je sad apsolutno, mislim da su i zatvorili i tako dalje. Tako da, ko vam tvrdi da će vam napraviti brzo pare, taj vas laže. Nebitno je da li dolazi iz vašeg okruženja ili vas zove iz neke Nigerije, Engleske i tako dalje. Hvala vam što ste. Setio sam se, recimo, da sad ovaj phishing koji često spominjemo je do te mere sofisticiran, da prevare idu do neslućenih granica. Ja sam pre mesec i kusur dana dobio mail
od službenika jedne poznate banke, koji zaista realno postoji čovek i sa logom te banke, sa mail adresom koja se gotovo poklapa sa mail adresom tog čoveka u toj banci, u kojem jedino što sam prepoznao je da sam preplatio neke takse, pa da banka hoće da mi vrati. I onda sve, što znam da bankari ne vraćaju ako mogu i ono što moraju i što ne moraju. Ali do te mere išlo. Evo, recimo, baš kad sam pominjao tu Italiju, prolazio sam kroz Hrvatsku. Neka veštačka inteligencija je primetila da sam prolazio kroz Hrvatsku i došao mi je na PDF-u sa logom u Ministarstvo unutrašnjih poslova, sam napravio neke prekršaje i da treba da se javim na neku mail adresu koja je već bila sumnjiva. Dakle, nisu još razradili, ali realno gledano ja sam pomislio da sam neki rada, da sam vozio brže nego što je trebalo kroz Hrvatsku i da su me uhvatili. Tako da ljudi moraju strašno da budu oprezni. Šta god da dobiju, sve što lepo zvuči, nemojte. I neka to bude naša poruka za kraj ovog gostovanja. Samo oprez. Pa da, oprez. Nema laki paralj. I banana trik prolazi, jedino u tom slučaju. Pa možda ćapiš jednu bananu. Ništa, idemo u supermarket da testiramo. Posle Jutarnjeg.